Pre raspada Jugoslavije početkom 90. godina počeo je sa radom Radio M, stanica koja je za kratko vreme postala slušana, popularna i koje se danas sećaju mnoge generacije. Zabava i informisanje stanovništva je bio prioritet i tada mlada ekipa entuzijasta uspjela je da se nametne originalnim i drugačijim programom u odnosu na radio stanice koje su u to vreme emitovale krajnje nezanimljiv program. Mi smo počinjali veoma mladi. Sada imamo 30 godina od osnivanja tog preduzeća. Ja neću da kažem koliko imam ja godine, koliko imaju ljudi iza mene i svi koji smo tada radili, ali bili smo veoma mladi i to je mnogima od nas bilo prvo radno mesto. Tako da smo sa mnogo, mnogo entuzijazma, mnogo ljubavi, mnogo energije, naravno one mladalačke, stvarali nešto novo u gradu. To je bio prvi radio u Sremskoj Mitrovici. Prvi koji je povukao onako taj zamajac je naš direktor Ivan Rakić i zajedno sa našim glavnim urednikom Goranom Matićem napravili su u samom početku za vrlo kratko vreme jedan izuzetno slušan program, program koji je vrlo brzo ušao u uši i srca slušalaca, ne samo u Sremskoj Mitrovici nego i šire. Slušao se taj radio i ovde u Šapcu i u celoj Srbiji. U to vreme smo zaista imali impozantnu tehniku. Imali smo zaista fantastične sve elemente koje su činili tad radio. Malo posle toga uveli smo računare u te sisteme i to je zaista izgledalo još puno, puno, puno bolje. Pa svaki dan je bio izazov i svaki dan je bio lep. Evo baš danas dolazeći u Šabac smo u Jukolima pričali kako je bilo lepo i kako smo svi želeli da dođemo u Radio M i da radimo, zato što je atmosfera bila stvarno opuštena, ali radna. I ja iz Radio M nosim jako lepe uspomene, ali stvarno lepe uspomene. Dakle, ime Marinko i dan danas živi u Sremskoj Mitrovici. Moja emisija se zvala Marinko Folk Show, jedna od najpopularnijih emisija koja je bila na ovim terenima na radiju u to vreme. Iz Radio Šapca sam ja otišao, dobio otkaz, u suzama otišao. I došao u Radio M da pitan kako se dobijaju dozvole za privatni radio, jer u to vreme je već moglo da se otvore privatne radio stanice. Idem ja u Mitrovicu, Ivan Rakić me primio na razgovor, kad je čuo ko sam, šta sam, odakle ja sam, čime se bavio, on kaže meni, hoćeš ti da radiš kod nas? Rekao, možda bih i mogao. Ajde, kaže, odmah pre mikrofon. Iz jedne kancelarije ja pređem u studio i tu počne jedna euforija, jedna priča, on kaže meni, dolaziš u ponedeljak na posao, dolazim neko na ponedeljak, u ponedeljak. Sa platom ćeš biti zadovoljan. I bio sam prezadovoljan. Kroz ovaj medij je prošlo više od 200 ljudi, koji se danas okupljaju, druže i prepričavaju anegdote. Evo, ja se sećam iz svog iskustva jedan detalj da sam plakala 3 meseca, jer me tadašnji urednik Rađenović terao da pevam ujutru, odnosno da budem vesela i da puštam muziku koja je vesela, a ja sam nekako stalno bila uspavana. Tako da sam svaki jutarnji preplakar, on me je slušao kad je dolazio na posao i uvek me je grdio i možda sam bila malo razmažena, bila sam mlada i Bože, rekao, šta je ovo, kakav je ovo posao ako ja stalno moram da plačem. Ali to nas je negde iskalilo naravno i kasnije smo shvatili da je to vrlo ozbiljan posao i da moramo da ga prihvatimo onako kako naše urednice od nas zahtevaju. Ko je bio najteži za saradnju od ovih kolega koji su večeras prisutni? Niko. Svi su bili idealni saradnici. Ja sam bio najteži. Najzahtevniji sam bio. Ali to je isto isplatilo. Radio sam kao tonski tehničar 90. godina na Radio M-u. Tad je bilo mnogo, mnogo teže nego sada, puštala se muzika sa ploče, sa kaseta, sa onih revoksa čuvenih. I tonac je često puta bio i muzički urednik. Jedan put mi je direktor rekao, biraj muziku, zabavno, ali da liči na narodnu muziku. Ja sam izvlačio iz fonoteke neke takve pesme, ona sam pustio. Pesmu Na kraj sela čađava mehana od Kroslava Kića Slabinca. Svi su bili oduševljeni s tom pesmom. Onda ovaj Živko Popov koji je uređivao Srce Srema, uvek je birao muziku za svoje, uvek mi košuljice obezbeđivao i obično je sa long play ploče birao muziku, što je malo teže bilo namestiti nego CD. Jedan put mi je rekao, ovaj puta ćeš ti birati muziku za emisiju, zašto ja? Gostuju u hali neki pevači narodne muzike, dao mi spisak pevača koji gostuju. Kaže, ti znaš kakva muzika ide u mojim emisijama, znam. Znači, od tih pevača, ali i pesme kakve ja biram u mojim emisijama. Znači, Marinka Rokvića, Miloša Bojanića, Snežane Đurišić, znači, od svakih njih da nađem pesmu koja više liči na tamburašku nego na narodnu. I uspeo sam da nađem nekih 10 pesama da popunim emisiju. Godine koje su ostale tamo,
u Sremskoj Mitrovici, Radio M, ne samo ja, nego kompletna ekipa koja je bila tu i pokojni Miša Petrović, stvorili smo Radio M, jednu od najmoćnijih radiostanica u to vreme na području ove naše zapadne Srbije. Mene su čekali čuveni naš ministar Goran Matić, jednom prilikom je meni rekao, čekao sam te danima da te skinem s programa. Bio si na ivici, ali uvek si se izvukao. Nikad me nije skinuo s programa. Samo jednu noć sam ja rekao, još večeras sam vama i gotovo, sutra kreće radio AS u Šavcu. Zove me Ivan, šta ti to pričaš, kažem mi. Gotovo je, rekao Ivan. Marinko, još večeras ovde. Druži se sa mnom, Gruje radio tu noćnu smenu. Tako je. Niko nije verovao da će AS proraditi. I AS proradio. Građani mog rodnog mesta, ja, Marko Aurelije Prob, vaš vladar, ponosan sam što u centru ovog slavnog grada Sirmijuma mogu da podignem ovaj pehar sa prvim domaćim mladim vinom. I zato, još jednom, dižem ovaj pehar sa prvim domaćim mladim vinom i kliče vam, živeli, živeli, živeli! Druženje je potom nastavljeno uz pesmu, onu kvalitetnu, kakav je i sam Radio M puštao u svom programu. Kako kažu bivši zaposleni, uskoro planiraju ponovno okupljanje sa drugim kolegama, koji su ove večeri bile sprečene da dođu u Šabac.